Nemamo, treba uzeti 9 kila jabuka. Ovo je tako nemoj. Nisu mi bio u planu, nisu te ni hteli, a jedan je tada reču. Da, da. Nije merilo i zlanu. Bolje, bolje, brate, kad legneš. Udala Rumenić, bolice, šta je? Viš koliko meni teško bilo kad smo otišli da spavamo. Šta mi je? Sad popodne. Ovo je da se promišljavate, neću ti da lažite. Nemo stoke ima da budemo, brate, ugojit ćemo se ovdje. Nikola Rumenić, sve dok svima ovim stvarima, sve ima nešto laži, gospodin Čao. Sjeti se prošlo, Jelena priča da svi laži. Uga, Karin, samo jede nešto, pogledajte ima. Daj koliko gledaj se, gledaj. To nadao da će on biti u stvari u sve. Pa stvar, baš je ništa. Ja ne pričam, uopšte ti znači. Jedi da moram. Bitna stvar je u svemu, da se sve svodilo na to, da je nama naša ta podrška pisala da mi budemo zajedno. I to je zajedno s tom podrškom se Jelena dopisivala, ja nisam učestvovao u tim dopisivanjima. Ja nisam govorila s tim, ne znam kako ona nije. E, a samo si prihvatao viski tompusa kad ti kreće. Samo sam to odzvao. Ali mi se odgovarao na viski, jedan tompus sam prihvatao. Bre, bre, bre. Znaš da pušiš tompus ili... Ne znam! Poenta je cijele priče. Poenta je zato ti znaš da pušiš tompus. Poenta je cijele priče. Je bio? Ne, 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 ne. Poenta je cijele priče. Pa priču si, ajde. Ne, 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 ne. Jemena, pričuj o seksu s tobom. Poenta je cijele priče. Nemam pojma, samo znam da ovdje rekao da smo imali kvapu. Poenta je cijele priče. Tako sam rekao, ma nisam ja rekao. Kako ja za jednu noć, 4-5 puta, bre. Da se vidjeli samo na revalije. Pa jel, bre? Šta? Šta imaš od jednom? Poenta je cijele priče. Nije se još dogovorio sa sobom, koliko smo se puta videli, koliko smo se videli. Ja hoću da se smiju za mene. Nisam ja rekao da se više ne smije. Nije rekao da sad o čemu priče. Najveće dve smije. Kako ne mogu da komentiram? Šta? Tako da sad ovo. A mi se možemo ovakvi? Ne, ne, ti ne. Ajde, Rumeniću, volim te! Prekinuli su te ovi ljubavi. Šta im je, jedno mi drugo? Ovo je baš blago. Znam ali... E, Rumenić se zvala... Pojena je samo priča, Ivana, to što sam ja... Ali ti su spala je svi opet dana. Da, ljudi, Rumenić je moj kolega, ne možete da... De, nikad nije bilo snega. Bio je na skijanju par dana, da sam spala, nije stigo na skivanje sporta. A i to su inače ljudi koji su ga ubacili u reality, a on im se tako odužio, tako što im se nije javljao na telefon, što je nezahvalan, što je bezobrazan, što je smrad. Gdje se zove skijanje? Zove mene i moli me da ja njega odvedem na razgovor. Gdje se zove skijanje? Zahvali, to je meno! Volima! Nije rekao da se s njim nego sam, šta vi mislite? Kako ide smulje? Čepite na vreme. Idemo na sledeće.